23. maj 2026. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti, budite odlučni. Uspeh danas dolazi isključivo onima koji su spremni da idu ka svom cilju, ne zaustavljajući se ni pred čim. Malo je verovatno da će to biti moguće bez kontroverzi. Izaći ćete kao pobednici, ali ćete i dalje žaliti što ste potrošili toliko vremena dokazujući da ste bili u pravu. Za mnoge ovnove zvezde obećavaju novčane račune i profitabilne poslove. Poslovna intuicija ne izneverava predstavnike znaka. Ali kada su u pitanju lični odnosi, njeni savjeti su ponekad pogrešni. Ovdje je bolje ne žuriti sa zaključcima. Horoskop posao. Poslovni tokovi mogu te dovesti u situaciju gdje će biti važno da pažljivo slušaš ljude oko sebe. Neko može imati koristan savjet koji u početku deluje beznačajno. Nemoj odmah odbacivati tuđe mišljenje. Razmisli pre nego što reaguješ. To može doneti bolji rezultat. Neko može primetiti tvoju sposobnost prilagođavanja. Financije zahtevaju disciplinu. Nemoj praviti troškove pod uticajem raspoloženja. Horoskop zdravlje. Danas je važno da ne ulazite u aktivnosti bez unutrašnje pripreme. Vaš organizam može tražiti postepeno prilagođavanje ritmu. Pokušajte da ne žurite od samog početka dana. Nagli pokreti mogu doneti brz zamor. Lagane fizičke aktivnosti će vam više prijati. Obratite pažnju na dovoljan unos vode. Veče provedite u mirnom i stabilnom okruženju. Horoskop ljubav. Danas su zaljubljenici u ovnove svakako romantičari, ali se često ispostavi da su to samo na rečima ili u snovima. U stvari, mnogi predstavnici znaka nisu skloni da provode vreme sa voljenom osobom u ugodnom zajedničkom domu. Sada je bolje da ne idete na romantična putovanja zajedno, već da ih planirate. Bik. Horoskop opšti. Miran povoljan dan. Dobro znate šta želite da postignete, trudite se da vas ne ometaju sitnice. Ljudi oko vas se mešaju u vaše poslove češće nego inače. Neko bi se u ovoj situaciji naljutio, ali vi to činite najbolje. Čak i nedavni zlobnici deluju u vašem interesu, a da to ne znaju. Biće prilike da se vratimo nekim zanimljivim idejama koje ranije nisu mogle da se ožive. Ovog puta ćete uspeti. Ne brinite o sitnicama i gledajte u budućnost sa optimizmom. Ovo vas čini privlačnijim i mnogi će želeti da vas bolje upoznaju. Horoskop posao. Možda ćeš osjetiti da ti je potrebno više vremena da stabilizuješ jednu poslovnu situaciju. Nemoj žuriti. Postupan pristup može doneti sigurnost. Strpljenje će se isplatiti. Neko može primetiti tvoju dosljednost. To može doneti poverenje. Financije zahtevaju disciplinu. Nemoj trošiti novac na neplanirane stvari. Horoskop zdravlje. Vaše telo danas traži više ravnoteže u navikama. Pokušajte da ne preterujete ni u hrani ni u odmoru. Umerenost će vam doneti najviše koristi. Lagano kretanje može poboljšati vaše stanje. Obratite pažnju na varenje. Pijte dovoljno vode tokom dana. Veče provedite u prijatnoj atmosferi. Horoskop ljubav. Bik danas ne bi trebalo da zanemaruje zahteve etiketa, sasvim je moguće da će to biti dovoljno za održavanje harmonije u ličnim odnosima. Ne pričajte o neprijatnim ili preosetljivim stvarima. Prelepi male znaci pažnje su prikladni. Blizanci. Horoskop opšti. Sitnice koje biste inače smatrali nedostojnim pažnje danas ostavljaju veliki utisak. Bolje je ne žuriti sa odlukama, pogotovo ako su one važne ne samo vama. Dajte sebi vremena da razmislite i razumete situaciju. Shvatit ćete kako da se nosite sa svim poteškoćama i vidjet ćete mogućnosti koje ranije niste primetili. U prvoj polovini dana je teško koncentrisati se na jednu stvar, druga polovina je mnogo mirnija. Možete se opustiti i dobro provesti, a sa svojim voljanima raditi stvari koje su interesantne i vama i njima. Horoskop posao. Poslovna komunikacija može doneti priliku da razjasniš jednu nedoumicu iz prošlosti. Nešto što je bilo nejasno sada može postati razumljivo. Nemoj izbjegavati razgovor. Postavi pitanja. To može doneti olakšanje. Neko može ceniti tvoju iskrenost. Financije zahtevaju pažnju.
Nemoj donositi odluke na osnovu pretpostavki. Horoskop zdravlje. Danas je važno da usporite mentalni ritam. Vaš organizam može reagovati na previše informacija i razgovora. Pokušajte da se udaljite od nepotrebne buke. Usmerite pažnju na jednostavne aktivnosti. Kratke pauze će vam pomoći da povratite energiju. Lagana šetnja će vam doneti osjećaj lakoće. Veče provedite bez žurbe i stresa. Horoskop ljubav. Zajedno sa svojom značajnom drugom postaćete ne samo ljubavnici jedni drugima, već i najbolji prijatelji. Imaćete nova zajednička interesovanja, možete početi da se bavite zajedničkim poslom. U potrazi za srećom, blizanci će neočekivano pronaći pomoćnike i zavetnike. Rak. Horoskop opšti. Lako je postići ono što je ranije izgledalo gotovo nemoguće. Samo treba da napravite prvi korak ka svom cilju. Ovo nije uvek lako, nekim predstavnicima znaka nedostaje odlučnost. Ali sve će uspeti ako samo preduzmete akciju i ne sedite skrštenih ruku. Iskustvo stečeno ranije će sigurno dobro doći. Setite se koje ste pobjede već osvojili, ovo će vam pomoći da nastavite dalje. Promjene na bolje su verovatno u odnosima sa ljudima koji vas ranije nisu uvek sretali na pola puta, češće kritikovani nego hvaljeni. Horoskop posao. Na poslu možeš osjetiti da ti je potrebno više sigurnosti pre nego što prihvatiš novu obavezu. Neizvesnost može stvoriti unutrašnji otpor. Nemoj dozvoliti da te strah zaustavi. Oslanjaj se na svoje iskustvo. To može doneti stabilnost. Neko može primetiti tvoju odgovornost. Financije zahtevaju umerenost. Nemoj kupovati stvari da bi popravio raspoloženje. Horoskop zdravlje. Vaše telo danas traži toplinu i emocionalnu sigurnost. Pokušajte da izbegnete napete razgovore. Lagana i topla hrana će vam doneti osjećaj udobnosti. Odmor tokom dana će biti veoma koristan. Nemojte preuzimati tuđu nervozu na sebe. Kratak boravak u prirodi će vam prijati. Veče provedite u mirnoj atmosferi. Horoskop ljubav. Zvezde savjetuju rakove da odbace sumnje i deluju po jasno definisanom planu. Ne treba odustati od ideje da preokrenete situaciju u svoju korist. Usamljenim rakovima je preporučljivo da se ne uzbuđuju i ne dokazuju da su u pravu predstavnicima suprotnog pola. Lav. Horoskop opšti. Dan zahteva oprez. Ne treba eksperimentisati i rizikovati, bolje je dati prednost dokazanim i pouzdanim metodama rada. Preporučljivo je dovesti stvari u red, fokusirati se na rješavanje trenutnih problema i privremeno odložiti realizaciju grandioznih planova. Prva polovina dana bit će skoro u potpunosti posvećena stvarima koje su korisne i vama i onima oko vas. Kasnije su verovatna prijatna iznenađenja i dobre vesti u vezi sa nekim vama bliskim. Veče je odlično vreme za razmišljanje o budućnosti. Mnogo toga o čemu sanjate će se ostvariti. Horoskop posao. Možda ćeš biti u situaciji gde treba da prihvatiš da se ne može sve rešiti snagom i brzinom. Ponekad je potrebno više takta i strpljenja. Nemoj forsirati svoje mišljenje. Slušaj i druge, to može doneti bolje odnose na poslu. Neko može primetiti tvoju zrelost. Financije zahtevaju kontrolu. Nemoj praviti troškove samo radi utiska. Horoskop zdravlje. Vaše telo danas traži više umerenosti i strpljenja. Pokušajte da ne forsirate sebe preko granica. Preterana aktivnost može doneti pad energije. Mirni ritam rada će vam više odgovarati. Lagane aktivnosti će vam prijati. Pijte dovoljno tečnosti tokom dana. Veče provedite u opuštenoj atmosferi. Horoskop ljubav. Danas je lavovima važno da ne postanu igračka emocija, pogotovo ako su prinuđeni da ih kriju. Ako vam nije cilj da voljenoj osobi pokažete svoje slabosti, ne bi trebalo da planirate romantičan izlazak za prvu polovinu dana. Uveče budite spremni da igrate pošteno po pravilima svog partnera, ona su korisna i za vas. Devica. Horoskop opšti. Na početku dana može doći do poteškoća. Neće biti ozbiljni, ali vam mogu pokvariti raspoloženje. Ako niste previše uznemireni, uskoro ćete pronaći način da rešite sve probleme koji su se pojavili.
Zapamtite da najbolja rješenja nisu uvek prva koja padaju na pamet, a pravi odgovori možda nisu na površini. Trebalo bi da budete pažljiviji prema svojim najmilijima, danas im je potrebna vaša briga i podrška više nego obično. Druga polovina dana je dobra za razgovor o poslu i poslu, rješavanje financijskih i imovinskih pitanja. Horoskop posao. Poslovne okolnosti mogu zahtevati da se više usmeriš na brzinu nego na detalje. Savršenstvo može sačekati, nemoj se zadržavati na sitnicama. Završi zadatak, to može doneti rezultat. Neko može primetiti tvoju efikasnost. Financije zahtevaju racionalnost, nemoj komplikovati jednostavne odluke. Horoskop zdravlje. Vaše telo danas traži više odmora nego planiranja. Pokušajte da ne analizirate svaki detalj. Dozvolite sebi predah od obaveza. Lagana ishrana će vam prijati. Kratke pauze će doneti rasterećenje. Pijte dovoljno vode, veče provedite u mirnom okruženju. Horoskop ljubav. Danas device mogu naići na nesporazum u ličnom životu. Ne može se isključiti šala ili smešan incident. Mnoge device će na takvu situaciju reagovati sa humorom i preteranom tolerancijom, na primjer, zatvorit će oči na njene prave uzroke ili moguće neprijatne posljedice po njihove odnose. Vaga. Horoskop opšti. Mnogo toga ne ide po planu, ali vam to nimalo ne smeta. Upravo suprotno, brzo se prilagođavate novim okolnostima, donosite ispravne odluke u pokretu, pa čak i uživate u konfuziji koja vlada oko vas. Neke vage će moći da sklapaju profitabilne poslove. Mogući su neobični susreti. Moguće je da će vas ljudi za koje ste nekada bili veoma vezani podsjetiti na sebe. Biće prilike za obnavljanje dugogodišnjih odnosa. Ovog puta nećete pogrešiti, pa će komunikacija svima biti mnogo prijatnija. Horoskop posao. Poslovni odnosi mogu doneti situaciju u kojoj će biti važno da ostaneš dosljedan svojim stavovima. Neko može pokušati da utiče na tvoju odluku. Nemoj se povlačiti pod pritiskom. Veruj svojoj proceni, to može doneti poštovanje. Neko može primetiti tvoju sigurnost. Financije zahtevaju balans. Nemoj donositi odluke da bi udovoljio okolini. Horoskop zdravlje. Danas je važno da očuvate emocionalnu ravnotežu i mir. Vaš organizam može biti osjetljiv na stres i negativnu atmosferu. Pokušajte da izbjegnete konflikte i rasprave. Lagana šetnja će vam doneti opuštanje. Umerena ishrana će pozitivno uticati na vaše stanje. Ne zanemarujte potrebu za odmorom. Veče provedite u harmoničnom okruženju. Horoskop ljubav. Ovaj dan je za Vagu obeležen dobrim razvojem događaja u ličnom životu. Bez obzira na status, oni postaju privlačniji pripadnicima suprotnog pola. Ali trenutne prilike za njih možda nisu baš prijateljske, pa je ljubavne inicijative bolje odložiti za sutra. Škorpija. Horoskop opšti. Dan neće biti lak, ali ćete moći da uradite sve što ste zacrtali ako ne budete nervozni i zabrinuti. Dobro je imati unapred nacrtan akcioni plan, pridržavajući ga se čak i u malim stvarima, postići ćete željene rezultate, nećete biti ometani sitnicama i moći ćete da izbjegnete iskušenja. Raduje me upoznavanje voljenih. Prijatelji i porodica će dati odlične savjete, voljena osoba će naći način da vas razveseli. Popodne je dobro za kupovinu. Birate stvari koje će vam dugo prijati. Horoskop posao. Možda ćeš osjetiti da je vreme da promeniš način na koji pristupaš poslovnim problemima. Stari metodi mogu postati neefikasni. Nemoj se držati navika koje ne donose rezultat. Potraži novo rješenje, to može doneti napredak. Neko može primetiti tvoju sposobnost transformacije. Financije zahtevaju oprez, nemoj ulaziti u rizične investicije. Horoskop zdravlje. Vaše telo danas traži oslobađanje od stresa i nagomilanih emocija. Pokušajte da izbjegnete nervozne ljude i nepotrebne konflikte. Mirne aktivnosti će vam doneti više koristi nego veliki napori. Lagana hrana će vam prijati. Pijte dovoljno vode tokom dana. Organizmu će koristiti više sna i opuštanja. Veče provedite u miru i tišini. Horoskop ljubav.
Astrološki uticaji mogu naterati neke škorpije da seksualno eksperimentišu sa voljenom osobom. Usamljene škorpije ne žele da propuste šansu koju će im dati nebeski uticaji. Većina vaših radnji će biti intuitivna i iznenađujuće tačna. Strelac. Horoskop opšti. Dan će biti naporan, ali malo je verovatno da ćete se žaliti. Volite da improvizujete, donosite odluke u hodu, menjate planove i pokušavate da maksimalno iskoristite neočekivane okolnosti. Strelčeva snalažljivost zadivljuje one oko sebe, neki ljudi misle da su predstavnici znaka gotovo svemoćni. Moram reći da danas ovo nije daleko od istine, zaista mnogo toga radite veoma dobro. Moguće su uspešne slučajnosti, zahvaljujući kojima ćete rešiti probleme koji vas odnedavno muče. Horoskop posao. Na poslu možeš osjetiti da te različite ideje rasipaju na više strana. Nedostatak jasnog plana može stvoriti haos. Nemoj raditi sve odjednom. Usmeri se na jedan cilj. To može doneti stabilniji rezultat. Neko može primetiti tvoju odgovornost. Financije zahtevaju realan pristup. Nemoj trošiti novac impulsivno. Horoskop zdravlje. Vašem telu danas prija stabilan ritam i umerenost. Nemojte preuzimati previše obaveza odjednom. Lagano kretanje će vam doneti više energije. Izbegavajte brzu hranu i neredovne obroke. Kratke pauze tokom dana će vam biti veoma korisne. Organizmu će prijati više sna. Veče provedite u opuštenom okruženju. Horoskop ljubav. Danas bi strelac trebalo da teži jasnoći o ličnim odnosima, naročito ako treba da ih održavaju duže vreme. Bolje je ne isticati skrivene protivrečnosti, ne postavljati i ne odgovarati na škakljiva pitanja i ne pokušavati da iznesete partnera na videlo. Najviše što možete priuštiti je suptilan nagoveštaj. Jarac. Horoskop opšti. Povoljan dan za komunikaciju. Moguće su prijatna poznanstva i susreti koji će se dugo pamtiti. Dobro razumete one oko sebe i često pogađate šta je u njihovim srcima. Za mnoge jarčeve ovaj dan će biti povezan sa važnim otkrićima. Dobre vesti iz daleka su verovatno. Najverovatnije će uticati na vaše planove, postaće jasno na šta prvo treba da se fokusirate. Popodne je odlično vreme za upoznavanje ljudi koji želite da vam se dopadnu. Ostaviti pravi utisak uopšte neće biti teško. Horoskop posao. Poslovne okolnosti mogu zahtevati da prihvatiš novi način rada. Iako ti u početku deluje nepraktično, može doneti korist. Nemoj odbacivati novine prerano. Daj im šansu, to može doneti napredak. Neko može primetiti tvoju profesionalnost. Financije zahtevaju stabilnost. Nemoj donositi nagle odluke. Horoskop zdravlje. Danas bi trebalo više da brinete o odmoru i opuštanju. Organizam vam može biti osjetljiv na premor. Lagano istezanje ili šetnja će vam prijati. Izbegavajte predugo sedenje i fizičku napetost. Topli napitci će vam doneti osjećaj smirenosti. Mirni ritam će pozitivno uticati na vaše zdravlje. Veče provedite u tihoj atmosferi. Horoskop ljubav. Danas zaljubljeni jarčevi ne rade ništa na pola. Prepuštajući se osjećanjima, mogu da odbace svoju uobičajenu samokontrolu i da se upuste u avanturu. Takve eskapade za njih su pune moćnog naleta adrenalina i nezaboravnih emocija. Na ovaj dan je lako pomešati ljubav, prijateljstvo i žeđ za uzbuđenjima. Vodolija. Horoskop opšti. Odličan dan za rešavanje bilo kakvih pitanja vezanih za financije. Biće šanse za uspešne kupovine i sklapanje poslova koji će doneti profit. Možete rešiti važne poslovne probleme i preuzeti složene slučajeve. Brzo se snalazite u teškim situacijama i razumete kako najbolje da postupite. Neka anksioznost će biti povezana sa ličnim odnosima. Nije uvek moguće pronaći zajednički jezik sa voljenim osobama, ponekad se svađe javljaju zbog sitnica. Ali brzo nađete način da sve izmirite, a pritužbe nestaju bez traga. Horoskop posao. Možda ćeš osjetiti da tvoja kreativnost donosi više pažnje nego inače. Ipak, bit će važno da ostaneš realan u očekivanjima. Nemoj obećavati više nego što možeš da ispuniš.
Organizuj svoje planove pažljivo. To može doneti uspeh. Neko može primetiti tvoju originalnost. Financije zahtevaju oprez. Nemoj ulagati novac bez provjere. Horoskop zdravlje. Vaš nervni sistem danas traži više mira i svežeg vazduha. Pokušajte da izbjegnete haotične situacije i buku. Lagane aktivnosti će vam pomoći da se oslobodite stresa. Organizmu će prijati više vode i odmora. Ne zanemarujte potrebu za snom. Mirnije okruženje će vam popraviti raspoloženje. Veče provedite u opuštenom okruženju. Horoskop ljubav. Danas ljubiteljima vodolije nedostaje duhovna harmonija. Nepoverenje se može uvući u njihove misli ili odnose, moguće su note cinizma ili preterane izbirljivosti u vezi sa malim stvarima. Mnogi vodolije će biti osjetljive na intimne detalje komunikacije sa voljenom osobom i može doći do zastoja u pogrešnom trenutku. Ribe. Horoskop opšti. Dobar dan za proučavanje, prikupljanje i razmišljanje o informacijama. Pažljivi ste, ozbiljni i ne dozvolite nikome da vas sruši. Ranije stečeno iskustvo često se ispostavlja korisnim, zahvaljujući njemu ne pravite greške i brže pronalazite pravo rješenje. Neke ribe imaju sjajne ideje koje se odmah mogu primijeniti. Ovo je povoljan dan za sklapanje novih poznanstava i upoznavanje onih čije je mišljenje za vas veoma važno. Moguće je ostaviti dobar utisak čak i na veoma zahtevne ljude. Ne morate se previše truditi. Samo budi ono što jesi. Horoskop posao. Možeš osjetiti da ti je potrebno više kontrole nad svakodnevnim obavezama i troškovima. Nepažnja može stvoriti nepotreban stres. Nemoj ignorisati sitnice. Organizuj vreme i novac pažljivije. To može doneti sigurnost. Neko može primetiti tvoju disciplinu. Financije zahtevaju umerenost. Nemoj kupovati stvari koje ti nisu neophodne. Horoskop zdravlje. Vaš organizam danas traži više sna i emocionalnog mira. Pokušajte da izbjegnete nepotrebnu nervozu i stresne situacije. Lagana hrana će vam prijati više nego teški obroci. Kratka šetnja ili boravak u prirodi će vam doneti smirenje. Ne preuzimajte tuđe probleme na sebe. Organizmu će koristiti mirniji ritam dana. Veče provedite u tišini i odmoru. Horoskop ljubav. Danas su ribe zaštićene od krize, ali također mogu biti lišene mogućnosti da deluju sopstvenim tempom i stilom. Mnoge ribe će morati da prate dati scenario i potiskuju svoje prave emocije. Njihove izjave možda nisu prikladne. Nije najugodniji dan ako želite da budete zaljubljeni.